Ovo će da bude vrlo interesantno, da vidimo šta, o kakvom vi to kriminalu pričate. Pošto vi ste, niste vi tek tamo neki svratio u Skupštinu, nego ministar policije i sad vi ovde upućujete da kao postoji neki problem s kriminalom, pa za Boga ja ne mogu o tome da pričam. A o čemu ću da pričam? Baš ću o kriminalu da pričam. I to o vašem kriminalu. Ovo sve što radite je kriminal. Ovo što ste državu doveli je kriminal. I protiv toga je narod izašao na ulicu. Zato što ste vi ovde onemogućili da se uopšte obavlja civilizovan život. I šta je tu paušalno u ovim stvarima koje sam rekao? Šta nije tačno u 13 miliona evra ili u 280 miliona evra za 21 km puta sa mostom? Šta tu nije tačno? Drugo, ovde ne postoji bre ni jedna tačna cena za bilo koji infrastrukturni projekat, samo iznosi kredita. Hajde da otvorimo ugovore sa Azerbejdžancima i Kinezima, da čuju ljudi stvarno koliko šta košta. A što ne otvorite vi jedan ugovor? Evo, vi ste ministar policije, pa ako nekog treba da interesuje vas, treba da interesuje kako može da košta toliko autoput. Toliko ne košta u Švajcarskoj autoput. Kroz planine preko Alpa. Ispod Atlantika da je ne bi toliko koštao. Kako vas to ne interesuje? I sad vi kažete, nemojte vi meni pričati, evo, uplašio sam se. Evo, prestravio sam se. Jer kao ministar policije će sad nekom narodnom poslaniku da ovde dođe i da valjda s čime pretite mi nešto. Jer to neka sad sila. Nešto znate? Nešto ste... Pa dve godine ste me prisluškivali. Vi i vaši ste me prisluškivali dve godine. I šta ste utvrdili? Da možda grad Šabac je platio za šest sela iznošenje smeća. Umesto tih seljaka u tim selima. Pa grad Šabac je mogao da plati za sve iznošenje smeća. A ste vi utvrdili da sam ja nešto prekršio zakon, pa me sad proganjate po sudovima. Je li tako? Pa je li rekao taj koji me je naređio prisluškivati da nema elemenata za to za što ste me pratili i prisluškivali dve godine mene i moje saradnike, optuživši nas da se bavimo organizovanim kriminalom. I šta sad mislite da će to da prođe tek tako? Da u nekom trenutku svi ti ljudi koje ste vi angažovali, vi lično, da prate i prisluškuju političke neistomišljenike, neće da se otvori i pročita i kaže, čekajte bre, šta vi radite? Koliko košta da službenici BIA prate, prisluškuju u fizičkom smislu političke neistomišljenike? To plaćaju građani Srbije. Vaše iživljavanje nad političkim neistomišljenicima. I to su plaćali i nastavljaju da plaće. I sad se vi meni smijete. Prvo ste ovdje izbacili tako neke optužbe o ne znam čemu, ja vam kažem šta je sumnjivo, na šta se građani žale, a vi sa šta, imate neke podatke. Dajte bre podatke, dajte podatke o Draganu Đilasu. Ili ga hapsite ili ćutite. Ili uhapsi čoveka ili ćuti. Šta pričate ovdje, 15 godina slušam neke milione. Pa da ima svaki građanin Srbije se ibalo mozga, bi će vas pitati, što niste do sada uhapsili čoveka? Što niste svakog kriminalca uhapsili? Gde vam je ovaj Vučko iz žandarmerije? Šta radi Vučko? Je li Vučko žandarm ili nije žandarm? Je li policajac? Od koga prima platu? Šta radi on sa Saletom Mutavim i sa Veljom Nevoljom? Hajde odgovorite na ta pitanja, ministre policije. Vi znate, ljudi, o čemu se ovde radi? Dokle smo mi došli? Kriminalci presvučeni u policajce voze džipove, batinaju ljude, strave, isteruju ljude iz stanova. I sve u redu, to može. I evo, ministar policije ima neki problem sa mnom. E, sa mnom. A nemate problem sa ima što nose kapuljače i tuku ljude. To vam je sve u redu. Nemate problem sa Vučkom. Što ne kažete građanima Srbije šta radi taj Vučko koji je žandarm kao šef organizovanim kriminalnim grupama? Ko čuva Jovanjicu? Ko obezbeđuje da se proizvodi marihuana? Ko vodi računa o tome da ovo bude država bez kriminala? Vi, vi i strelovito napredujete. Sve je manje kriminala, jel da? Super nam je. Evo, piše na svuda da je sve super. Sve savršeno. Najbezbednija država u Evropi. Dakle, nemojte bre više da zamajavate građane, nemojte da ih lažete, nemojte da izmišljate, nemojte da koristite resurse i mogućnosti da blatite ljude. Uzmite, radite svoj posao ako vam je stalo do države. Nemojte se stalno baviti onima koji imaju nešto protiv. I ne bi bilo loše da dobijemo odgovore na ova pitanja koja smo postavili.
Evo mi, kao bi rekao, neki obični ljudi koji se tu bave politikom, pokušavaju da prenesu nekakve želje i potrebe građana, čemu smo izloženi? Malo ćemo da vas istražujemo, malo ćemo da vas prisluškujemo, pratimo, može nam se. Tako vam je to sila i vlast. I dokle? Evo ja vam kažem do 17. decembra. Pa ćemo onda da otvorimo ugovore, pa ćemo da vidimo koliko šta košta, pa će da rade neki tužioci svoj posao. Dakle, čak i sve ovo što sam sad naveo, da nije ništa, to vi ste potpuno nesposobni da vodite državu. Potpuno ste nesposobni, to ste pokazali u poslednji mesec i po dana na nekoliko različitih primjera. I neću da opterećujem dalje, pošto je građanima dovoljno teško. U sitne sate vodim ovde rasprave o tome samo da biste brzo potrošili vreme. 17. decembra građani odlučuju da će Bata Gašić da bude ministar policije i dalje ili neće. 17. decembra će ljudi da odlučuju da će oni ljudi koji treba da sprovode zakon početi da ga rade onako kako to treba da se radi u jednoj uređenoj državi. A sve drugo posle 17. decembra.